Šta? Kuvat ćemo sa našim psom Barney? To je nenormalno. Želim tortu sa tečnom sredinom. Okej, uspećemo. Došla mi je super ideja. Počinjem da pravim tortu. Prvo ću iscediti fil na tortu. Razmazat ću ga lopaticom. Zatim stavljam koru i tako nekoliko slojeva. A sad ću napraviti rupu u sredini uz pomoć tegle sa mojom hranom. Sve sam pojeo, tako da je tegla prazna. Odlično. A sad mi trebaju žele bombone u obliku šapa. Otopit ću ih uz pomoć vatre. Tako je. Sada sipam tečni žele u centar torte. Danny je rekao da želi tečni centar. Dakle, ispunio sam njegovu želju. Pokrit ću to drugim delom torte. Tako je. A sad ću polizati šape. Umačem u šarene konfete i pravim lepe otiske mojih šapa. Odlično. Ja sam završio. Šefe, a šta ćete vi spremati? Ja ću sipati na tortu žvaku u prahu. Ovako. A sad ću napraviti rupu u torti. Da, odlično. Unutra ću sipati plavi čokoladni namaz. Jeste nekad vidjeli plavu nutelu? Mnogo je ukusna. To podsjeća na vodu, a u vodi će plivati male žele ajkule. Ova bombona je suvišna, poješću je. A sad mi treba M&M's. Odabrat ću bombone plave boje. Super, a sad ću ukrasiti tortu plavim bombonama u krug. O, kako je lepo ispalo. Ponosan sam na svoju tortu. O, Barney, hoćeš da se igraš? Dobro, trči. Hvate loptu. Šta? Ko je bacio loptu u moju tortu? Ne, Barney, stani! To je moja lopta, a moja lopta, lopta. Torta Wendy je gotova. Je li to zbog mene? Donao sam loptu, ja sam dobar dečko. O ne, Barney, ti si loš dečko koji je pokvario moju tortu. Ostala mi je cela samo žvaka huba-buba. Možda ću uspeti da napravim nešto od nje? Dobro, sad ću pokušati da uvijem tortu u žvaku da sakrijem njen loš izgled. Pa, sad torta izgleda malo bolje. Okej, sad sipam u tortu žele od žvake. Ona je veoma ukusna, a Dan će biti oduševljen. To nije bilo lako, ali ja sam završila. Napravili ste mi torte. Počet ću od ove roze torte. Iz nje curi žele kao na mojoj slici. Prelepo. Baš mi se sviđa. Cool. A sad ću probati plavu tortu. Wow, koliko čokolade. Izgleda baš ukusno. Tu su i moje omiljene žele bombone. Baš su lepe. A sad ću probati Barnijevu tortu. Odlično se potrudio. Unutra je nešto ukusno. Probat ću. Dajem pobedu Barney, čestitam. To moje torte je pobedila, ja sam najbolji šef pas. Šta sad želim? Tačno, hoću kokice, spremite mi kokice. Da, to je dobra ideja. Kako cool, sad ću spremiti najbolje kokice za Danny. Sipat ću kukuruzna zrna na tiganj. Nešto sam zaboravio. Tačno, treba dodati nešto ukusno. Imam svoju pseću hranu. Otvorit ću pakovanje i sipati u tiganj. Barney, jesu to kokice sa psećom hranom? Jadan Danny? A sad ću sipati kokice u tiganj. Promenit ću etiketu da se Danny ne plaši da jede to. To je to. Kako slatko. Svaka čast, Barney. I ja ću početi da pravim kokice za Danny. Imam i jednu genijalnu ideju. Sipat ću ulje u tiganj, a zatim dodati kukuruzna zrna. Sad ide moj tajni sastojak. Marshmallow.
Čekam kad se marshmallow istopi, a kokice počnu da pucaju. O, da, pogledajte, to je prelepo. Od ovog mogu napraviti šta god poželim. Napravit ću šarene kuglice, preliti sve sirupom od jagoda. I posuću sve slatkim konfetama. Završio sam. Wow, šefovo jelo je super, a ja imam obične kokice. To je previše dosadno. O, došla mi je ideja. Sipat ću u aparat više zrna i ubacit ću dinamit unutra. Tako će biti brže. Ostalo je sačekati. Bum! Wow, to je bilo moćno. Jedva čekam da vidim šta je spalo. Neverovatno! Koliko kokica? Danny nikad nije vidio toliko kokica. Wendy, pogledaj gore, molim te. Šta? Ajuj! Korisnik Wendy trenutno nije dostupan. Wendy, probudi se. Dobro, dosta. Uglavnom, kokice su spremne. Danny, probaj. Odakle da počnem? Ovo izgleda lepo, ovo zanimljivo, a ovo... Neverovatno, koliko kokica. Ništa posebno. A šta je ovde? Izgleda čudno. Dobro, probat ću. Ove kokice se osjećaju na pseću hranu. A ove kuglice izgledaju baš lepo. Nikad nisam jeo tako nešto. Oho, tu je marshmallow. Dajem pobedu ovim kokicama. Pobedio sam. To je bilo baš lako. Šta sada želim da pojedem? Znam, to će biti burger. Šta? Burger? Ideja je super. Počet ću da pravim leveno meso za pljeskavice. Uradit ću to malim sekirama. Tako je. Sveže mleveno meso je spremno. Formirat ću pljeskavicu i ispržiti je na tiganju. Da, tako je, Danny je baš veliki dečko, dakle i burger također mora biti veliki. Stavit ću što više sira i naravno moju omiljenu hranu. Na lepini ću napraviti moju njušku i to je to. Sastavio sam burger. Šta? Njegov burger je veći od mog, a on ima šape. Ne smem da se osramotim. Sad ću smisliti nešto. Treba će mi čokoladni sladoled. Stavit ću ga u blender. Mislim da će toliko biti dovoljno. A sada sipam mlijeko i dodajem čokoladni sirup. Baš ukusno. Ostalo je sve promešati. Dalje stavljam burger na čašu sa mlečnim koktelom i ubacujem slamku. Danny će biti oduševljen. Wow, šefe, to je genijalno. A šta ja da radim? Znam, napravit ću slatki burger od krofne. Preseći ću krofnu na pola. A sada treba izvaditi ananas iz ove tegle. Ali kako da uradim to? Barney, pomozi mi, molim te. Imaš oštre kandže? Hajde, otvori mi teglu. Super, hvala puno. Dakle, vadim ananas. Gore stavljam žele bombone, opet ananas, opet bombone. Obavezno prelivam sve sirupom od jagoda i pokrivam drugim delom krofne. Da, završila sam. Danny, možeš probati? Odlično ste se potrudili. Želim da probam najveći burger. Opet pseća hrana. Ozbiljno, ali ja nisam pas. Odvratno. A šta je ovde? Tu je mlečni koktel, a na njemu je burger. Nikad nisam vidio tako nešto. Koktel je lep. I burger je super. Cool. Dakle, došlo je vreme da probam najneobičniji burger sa krofnom. Da, to je neverovatno. Ovaj burger je pobedio, čestitam. Da, pobeda je moja, konačno. Jao, izvini, Barney. Jill i Rebecca obožavaju da zajedno igraju sa lutkama. Omiljena lutka Jill je Barbie, a Rebecca jako voli brac.
Samo što imaju samo jednu kuću. To nije u redu. Kako će stati tamo? Počela je svađa. Da, to nije u redu. Šta raditi? Ideja? Napravit ću svoju kućicu. Odlična ideja, Jill. I ja ću napraviti ličnu kuću za svoj brat. Ja sam već pripremila crteže i materijale, ali potpuno ne razumem kako napraviti kuću od toga. Ništa mi ne ide. Oho, Rebeka, kako si uradila to? Samo sam talentovana, sve jednostavno. Pa dobro, snaći ću se sama. To sigurno nije teže od šminkanja. Tako, još malo. I... Da, odlično mi ide. Hajde da izmerimo naše kućice. Iste su nam. To nije u redu. Dodat ću još veliki krov. Odlično. A krov ću ukrasiti srcama. Kako slatko. Pogledajte, to je divno, baš mi se sviđa. Rebeka je isto smislila nešto. Ja isto imam krov, ali moje u ljubičastim zvezdama. Odlično je spalo. A šta da radim sa zidovima? Znam. Ofarbat ću ih u ljubičastu boju. Super. Odlično. A sad ću malo poprskati, Jill. To će biti zabavno. Ej, šta ti radiš? Prestani! Ne! Moja kuća je ljubičasta unutra, ali htjela sam da imam sve roze. Treba hitno prefarbati sve u roze dok se farba nije osušila. Uspela sam! Moja kuća je divna! Šta dalje da radim? Smislila sam. Treba će mi bušilica. Sad ću napraviti prozor. Da, uspela sam. A ja ću koristiti čekić. Samo da ništa ne pokvarim. Da, uspela sam. Sada mogu ubaciti ram. I Rebeka isto uradila. Ja sam stavila crni ram. To ti ponavljaš za mnom, a ne ja. Nije istina. Ja ću staviti na krov znak Barbie. Neka svi znaju čija je to kuća. Pa šta, a ja ću staviti na svoju kuću znak brat. Eto, gotovo. Moja kuća je bolja. Ostalo je samo napuniti sobe moje divne kuće. Spala mi je odlična roze kuća. Baš sam zadovoljna. A sad je vreme da sredim interijer. Počet ću od prvog sprata. Tu će biti lepa roze fotelja. A zalepit ću roze tapete i staviti mekani tepih. Na njega ću staviti mali stočić, biljke i novine. A tu će biti ormar sa knjigama. Da, ispao je odličan dnevni boravak. Šta je smislila Rebeka? Ja imam lepu fotelju od likusana. To je baš u stilu moj brat. Dodat ću tepih, a još sam stavila srebrne tapete. Divne su, zar ne? Dodat ću stočić, vreće i lampu. Da, tu će se odmarati moj brat. Šta još dodati? Znam! Nacrtat ću sliku. To će biti portret moje brat. Sad ću još malo, skoro sam završila. Gotovo! Pogledajte, zar to nije divno? Da, neka svi znaju ko je gazdarica ove kući. Nije loše, ali nema veze. Ja ću smisliti nešto mnogo bolje. Imat ću klavir u dnevnom boravku. Moja Barbie je jako talentovana. Ona zna da svira klavir. Sedi, draga. Vidim da si oduševljena. Da, Rebeka tako sigurno ne može. Što je to? Žurko? Jill, pazi se. Pored tebe živi prava party girl. To je disko kugla, a tu će biti scena. Da, moj brat ima svoj rock band. Ona često daje koncerte. Hajde da plešemo zajedno sa brat. Da, ponavljajte pokrete. Oho, Jill, tvoja komšinica je prava zvezda. Dakle, obavili ste još jednu fazu renoviranja. Pitam se šta će biti dalje. Hajde da vidimo. A dalje će biti kuhinja. Ja sam već pripremila kuhinsku garnituru. Zalepila sam tapete. A tu će biti ormarić sa različitom hranom. Da, moj brat obožava chips Pringles. A također ću staviti sto. A na njega piće i grickalice. I ne smem zaboraviti na stolice. I naravno treba mi muzički centar. Da, brat obožava da sluša muziku. Prijetno, draga moja. Tu
Tu je i kola i čips. Sve što ti voliš. O, Rebeka, ti i tvoja lutka znate da uživate? Pitam se šta je smislila Jill za Barbie? Moja kuhinja će biti nežna i slatka. Što? Moja kuhinja ne sme biti gore nego njena? Sad ću napraviti nešto bolje i imat ću pravu poslastičarnicu za Barbie. Tu će biti kolači, torte, pite i mafine, a Barbie će biti oduševljena. Zatim ću okačiti zavese na prozori, dodat ću sto i stolicu. I obavezno ću staviti kafu sa slatkišima. Da, tako je. A tu će biti kuća za mačku Barbie. Stavit ću činiju sa vodom i hranom. A evo mace, zove se Cleo. O, nismo znali da tvoja Barbie ima kućnog ljubimca. Dakle, Jill, napravila si stvarno dobar kafić. Tamo ima baš mnogo različite hrane. Dakle, završili ste i drugi sprat, svaka čast. Napišite u komentarima čija kuhinja vam se više sviđa, a Barbie ili Brac. Hajde da saznamo šta će biti dalje. Na redu je treći sprat. A ja već znam šta ću. Tamo će biti spavaća soba i imam ovakav krevet. Tvoj krevet sigurno nije bolje od kreveta Brac. Spavaća Barbie će sigurno biti bolje, ne sumnjaj. Stavit ću roze krevet i dodati slatke jastuke. Zatim ću staviti mekani roze tepih i stavit ću stočić sa ogledalom. Da, tu će se moja Barbie šminkati svaki dan. A šta je kod tebe, Rebeka? Ja ću početi od lepih jastuka u obliku usanasu. Stavit ću tepih u obliku zvezde i ormar. Da, na njemu će biti šminka moj Brac. I obavezno treba okačiti ogledalo. Eto, šta misliš, Jill? Ona čak nije ni pogledala. Nema veze, sad ću privući njenu pažnju. Ej, ne zanima me. Razmišljam o sobi moje Barbie. Odlučila sam da napravim garderobu. Tu će biti ormar sa odećom, tako je. Sad ću sve lepo okačiti i stavit ću još jedan ormar za torbice. Da, preslatko. Dakle, spavaća soba za Barbie je spremna. Divno. Oho, super ideja. Ali nema veze. Moj Brac isto ima odeću. Neka bude ovdje. A dole ću staviti obuću. Zatim ću dodati fotelju da bi Brac mogla da se odmori nakon biranja šta da obuče. Gotovo. Wow, vaše spavaće sobe su super. Jill je čak i okačila rasvjetu. Rebeka, šta ćeš ti? Imam jednu kreativnu ideju. Ja neću imati klasični prozor. Tu će biti tobogan. Kako ti se sviđa? Šta će ti? To je previše ekstremno. Ovaj tobogan ide dole, pravo u bazen. Tamo su i kokteli i krug. Da, moj Brac će odmarati ovdje. Ideja je zaista super, ali nema veze. I ja ću napraviti tobogan. I dole će isto biti bazen, samo roze. Stavit ću ležaljku i krug u obliku flamingo. Devojke, vaše kuće izgledaju nevjerovatno lepo, svaka vam čast. A Jill, mislim da je vreme da se osvežiš malo. Šta si uradila? Znaš šta, mogu i ja tebe da polijem? Eto ti! Jao, devojke, a vi znate da se zabavite? Okej, hajde bolje da pogledamo vaše kuće. Rebeka počinje. Njena kuća za Brac izgleda baš brutalno i moderno. Uspela si, svaka čast. A Jill je napravila nežnu i slatku kućicu za svoju Barbie. Devojke, ne brinite, već sam naručio sve što je potrebno za kućice. To ja zovem ekspresna dostava. Raspakovat ćemo kutije i odmah ćemo početi da sređujemo naše kuće. Šta je ovo? Pacov u mom dvorištu? Mike, skloni ga odmah. Ma daj, ovaj pacov izgleda jako slatko. Uzet ću ga sebi. Otarasila sam se pacova, sad je vreme da sredim svoju kuću. Vidim da svi počinju sa čišćenjem kućica, to je pametno. Ali šta raditi dalje? Ja već znam. Šta je ovo? Ovo sigurno nije moje. Ema, izvini, nisam hteo. Ema, smiri se, stvarno nisam hteo. Hajde da ti dam nešto ukusno. Posluži se. Ideja. U mojoj kutiji ima puno Pringles čipsa. Nameravam da ih zalepim po celoj kući. Marie,
Sve vidim, skloni se. A sad je vreme da ofarbam krov. Mislim da plava boja savršeno odgovara. Lepota. Joj, nije se još osušilo. A sad ću pričvrstiti trkačku stazu na krov. Vozit ću autiće po njoj. Vžuh! Kako cool izgleda. A sad ću staviti zastavu na krov. Da svi znaju ko tu živi. Mari, šta se dogodilo? Sam nam je sve u redu. Samo sam htjela da zalepim ovo na kućicu, ali nije uspjelo. Moram pokušati ponovo. Da, tako je mnogo bolje. O ne, jedan mi fali. O, evo ga. Sad je sve super. A sada moram naduvati balon. Mnogo balona. Napravit ću najlepšu kućicu na svijetu. Jo! Odakle je ovo? Mari, je li ovo tvoj balon? Ha, Mari, tvoja kućica je tako čudna. Ema, jesi li vidjela? Imam najlepšu kućicu na svijetu. Predivna je. Drugari su već ukrasili svoje kućice, a šta ću ja? Tačno. Okačit ću ovaj tepih ovdje. Hajde, zašto padaš? Okej, zakucat ću te. Juj, moj prst. Pa ne treba mi ništa. U stvari znam ko mi može pomoći. Graditelji, čekam vas. Tvoj zadatak je da zakačiš ovaj glupi tepih na moju kuću. Hajde, radi. O, odlično ti ide. Kod mene stalno pada ovaj tepih. A zašto se ranije nisam setila da vas pozovem? O, kakvo slatko srce. Hvala vam na pomoći. Da, sad ću da platim. Ovo je za vas. Doviđenja. Uradili smo to, svaka nam čast. Kakva ukusna banana. Mislim da će mi definitivno trebati drvo banane u dvorištu. Samo treba zakopati koru i zaliti je. Wow, kakva lepota! Pogledajte samo, moje drvo je već poraslo zajedno sa plodovima i izgleda nevjerovatno. Mislim da ispod takve palme treba da stoji ležaljka. Ovdje ću se sunčati. A još mi treba šešir i veliki ukusni koktel. Blago meni. O, kod Mari su porasle banane. O, ja sam tako gladan. Joj, Mari, što si cija? Pa dobro, igrat ću se sa svojim igračkama, a tebe neću zvati. To, pobedio sam. Baš mi je došla ideja za moje dvorište. Mogu napraviti košarkaški teren. Ipak sam profesionalni igrač košarke. Čak su me zvali na turnire. Gledajte kako mogu. Ups. Ema, izvini. Možeš mi dobaciti loptu. Hajde. Što? Kako si uspjela da pogodiš koš iz prvog pokušaja? A ja moram da napravim ljuljašku u svom dvorištu. Mislim da to nije teško. Da, uspjelo mi je. Neka se na njoj ljulja moja omiljena igračka. A ovdje će stajati moje lepo poštansko sanduče. O, da. Šta mi rade, prijatelji? Ja ogledam naopako. O ne, nisam htjela ovo da vidim. Mike, možeš li bar ponekad biti normalan? Šta je mi radi? Napravila je sebi poštansko sanduče. I ja hoću. Baš mi je pala na pamet ideja. Uzet ću cvetić, umočiti ga u boju i početi da ostavljam otiske na sandučetu. O, lepota. Što? Hoću i ja? Stavit ću unutra dinosaurusa Rexa. I zakačiti noge sa strana. Tako je. Poštar će se prepasti. O, evo je poštara. Zdravo. O, ovo mi je poslao prijatelj iz Afrike. Hvala puno. Nema na čemu. Idemo dalje. O, dobar dan, gospodine. Ima i za vas pismo. Sad ću ga staviti u sanduče. O, ujelo me vaše poštansko sanduče. Jel vam smešno? Nemojte više tako radite ili ćete ostati bez pisama. O, ko je ova lepotica? Izgledate prelepo. Vaša lepota me obara s nogu. Juj, imam za vas pismo, kraljice lepote. Wow,
Hvala puno, nemojte padati sljedeći put. Vidim da ste ukrasili svoje dvorišta. Onda morate odmah krenuti da dekorišete kućice. Mike, šta si ti smislio? Sad će onda oboji sve zidove u plavo. Cool! To izgleda zaista cool. A sad ću staviti plavi sunđerasti tepih na pod. Pogledajte. Cool. O, da. Šta još treba uraditi? O, tačno. Treba mi polica za sve moje puške i igračke. Izgledat će odlično ovdje. Gledajte šta imam. Cool. Hagi Vagi, čuvaj moje igračke. A sada treba pričvrstiti nekoliko dijamanata na zidove koje sam nedavno našao u Minecraftu. Ovdje će odlično izgledati 100 dinamita. A tu će biti mjesto za mog novog kućnog ljubimca pacova. Zvaću ga Jack. Dobrodošao, druže. A sad ću napraviti sebi zonu za igranje. O, da. Obožavam igrati igrice. Oho, Mike je baš lepo ukrasio svoju sobu. Mislim da bih i ja trebala smisliti nešto slično, ali u svom stilu. Za početak ću srediti zidove. Ovdje definitivno treba više roze boje, a u tome će mi pomoći moj roze lak za nokte. Nacrtat ću srce. O, preslatko. Odlično. Sve izgleda baš onako kako sam htjela. Na pod ću staviti ovaj roze tepih, a na zid ću okačiti par roze oblaka. I slika sa mojim dečkom. Mi smo tako lepi. Ovdje će se odlično uklopiti sto na koji ću staviti svoje slatke stvarčice. A ovdje će biti radio da bih mogla praviti žurke kod kuće. Sad se moramo češljati, našminkati se i staviti svoj omiljeni parfem da uvek lepo mirišem. O, skoro sam zaboravila da imam i mačku Moniku. Za tebe sam također napravila ležaljku. Ti si najslađa mačka na svetu. Vidim da ti se sviđa ovdje. Zar su svi već sredili svoje sobe, a ja nisam? To hitno treba popraviti. Moram da ofarbam zidove u svoju omiljenu žutu boju. Želim da u mojoj sobi uvek bude sunčano i pozitivno. Wow, kako lepo. Baš mi se sviđa. A na pod želim da sipam pesak da se uvek osjećam kao na moru. Tako je. O, da. Blago meni. Na zidu će odlično izgledati patkica. Pogledajte kako je slatka. A ovdje će biti cela polica sa mojim omiljenim igračkama. Ćao svima. O, ja ih sve obožavam. A također će biti mjesto za crtanje. Tu ću da sviram svoj ukulele. O, a ova slika će odlično izgledati ovdje. To je moja kuća, Jerry. Jerry, reci svima fav. Tako je sladak. Evo tvoje ležaljke, druže. Hoćeš li kost možda? Hoćeš? Bravo, izvoli. Dobar dečko. Oho, svaka vam čast. Piši. Ćao, evo moje karte. A šta vam je u rukama? Marshmallow? Ne, sa tim ne možete ući. Ovo ostavi ovdje i prođi. O, kako je bezobrazan. Baš me briga šta kažeš. Hej, stanite! Reci mu, Frank. To je glavna glumica filma. O, da, izvinite. Naravno, možete proći, čak i sa slatkišima. Da, nikakav problem. Ulazite, prijatno gledanje. Jau. Oho, stvarno? I ja hoću tako. Ali kako da to izvedem? Tačno! Presvući ću se u drugu glumicu, u Enid. A ko ste vi? Stanite! Sa slatkišima ne možete ući. A ja sam jedna od glavnih glumica. Pustite me, zar me ne prepoznajete? A, tačno, prođite. Čekajte, a ko je onda ono? Nema mnogo vremena, pustite me već.
Šta se ovdje dešava? A zašto si obučena kao ja? Ups, to je prava glumica, Enid. Ja sam prava glumica? Ne, ja sam prava. Ja sam! I ko od vas prava glumica? Ovo je čak zanimljivije od filma. Johne, dođi ovamo. A nešto sam smislila. Jel ti jasno? Super, deluj! Dobro, gospođice Enid. Julie, izvinjavam se, ja izvršavam naređenje šefa. Eto, ona je lažna Enid. Ozbiljno, nevjerovatno. Ovakav rasplet nisam očekivao. Hey! Molim vas, uđite. Prijatno gledanje. Okay. Nemo karta. O, našao sam. Kakva lepotica ide, jao. Ćao, mogu li da prođem? Hvala, evo moje karte. Stanite, ne možete ući sa slatkišima. Zabranjeni su. Stanite. A možda ćete se predomisliti, jeli? Izvinite, to ne deluje na mene. Spremna sam da vam platim. Je li to mi to? Samo ako niko ne vidi. Okej. Pristajem da ti dam. Jedan marshmallow, izvoli. Jedan? Ne treba mi jedan. Idem onda bez njih. Kretenu. Ne moraš. Tako čak i bolje. Moram nešto da smislim da vratim marshmallow ovoj slatkoj devojci. Točno. Koristit ću odelo ribara. Da, tako. I ne smem zaboraviti štap za pecanje. To je to, idem. Stani, gdje ti je karta? Sad ću, gdje je? O, evo, izvolite. Thanks. Okej, možeš da prođeš. Super, prošao sam. A evo one slatke lepe devojke pored mene. Ćao. O, ćao, pa mogu li da te poljubim? Hej, šta to radite? Ne približavajte mi se. O, zamalo da zaboravim na svoj plan. Moram ukrasti marshmallow iz kutije. Onda će mi lepa devojka sigurno dati svoj broj telefona. Uspelo je. To je moje pakovanje marshmallowa. Hvala puno. To je mnogo slatko. A možete li da mi donesete nešto da popijem? Naravno, trenutak. Što je ovo? Zvaću te kasnije. Štap za pecanje. Sad ću uhvatiti ovog ribara. Izgleda da sam zgrabio 10 litara kole. Sad čekaj, sad će sve biti u redu. Oh my god. O, šta je bilo? O ne, to nije kola. Izvinjavam se. Ljudi, imamo prekršilce ovdje. Čekam vas. Šta se dešava? Ne, dirajte me! Tako je mnogo bolje. Sve u redu, ali prvo moram da vas proverim da nemate slatkiše kod sebe. Vaš duks je previše širok. Mogli ste da unesete slatkiš u njemu. Da, našao sam. Znao sam. Vadi to. Moje omiljene bombone, ne. To je bilo baš grubo. Imam ideju. Otvorit ću pakovanje i sipati sve na sto. Da, tako je. A zatim uzimam drvene štapiće i nabadam marshmallow na njih. Odlično. A gledajte kakvu kost sam napravila. Uopšte se ne razlikuje od prave. Moram da je sakrijem ispod duksa. Eto, idem da proverim svoj trik. Ej, čuvaru, čao, hoćeš me pustiti? Karta, odlično. Moram da vas proverim. Da li nemate možda slatkiše? Samo da ne primeti. Oho! Je li to imate dve kosti? Da, takva sam od rođenja. Dakle, mogu li da prođem? Odlično, hvala. Uspela sam. Sada mogu da gledam film sa slatkišima. O, kako sam pametna. To je preukusno. Oduševljena sam. Oho! Kate, pogledaj ovo. Šta, da li jede kost? Baš je čudna. Vaša karta, odlično. A sada provera na slatkiše.
Sve čisto, možete proći. Prijatno gledanje. Sljedeći. O, mala. U bioskop se ne sme sa Skittlsom. To su moje bombone. Izvini, žao mi je, takva su pravila. O, ne, stani! Nemoj da plačeš, uzmi svoj Skittles i prođi. Ja hoću svu kutiju. To je već previše. Onda počinjem da plačem. Moje uši, prestani! Uzmi sve! Jesi li zadovoljna, mali đavole? Hajde, prođi. Zdravo. Ispao mi je Cheetos. Moram da ga sakrijem dok čuvar ne primeti. O, tačno. Čuvaru, evo moje karte. I još jedno dete. Šta imaš, Chips? Sa njim ne možeš da prođeš. Onda ću početi da plačem. Ne, prestani! Jao. O, stavit ću slušalice, tako je bolje. Obezbeđenje, brzo vamo. Odlično, izvedite ovo dete napolje. Ne, pustite me. O da, sada stavljam zabranu i na decu. Ova mala devojčica ima celu kutiju sa slatkišima. Hoćeš li da mi daš nešto? Naravno, imam još mnogo. Može i meni. O, baš ti hvala, devojčice. O, kako ukusno. I smešno. Da, to je prelepo. Obožavam slatko. I ja. Možete da prođete. Kako teška korpa. Zdravo, došla sam da gledam film. Što? Imate celu korpu sa slatkišima? Da li vidite ovu zabranu? Morat ću sve da oduzmem. Što? Ne, kako to? Ali to je sve moje. Ne uzimajte barem ovo. Ajoj, ne mogu da verujem. Vidim da mnogo voliš slatko. Uzet ću sve, apsolutno sve. O, moje miljene bombone i čokoladice, ne. Je li sad mogu da uđem? Hvala, ali bez slatkiša nije to. Zdravo, došla sam u bioskop. Evo moje karte. Imate pravo ljudsku ruku, direktno na ramenu. Kakav užas. Hajde, brzo prođite. Hvala. Ajoj. Dok nikoga nema, mogu da se zasladim. O, gledalac ide. Požurite. Hajde, dajte kartu i ulazite brže. A mene čekaju slatkiši. Konačno. Poješću prvo Skittles. Obožavam. Ovo je bilo prosto. Sada mogu da pojedem malo bombona. Ruka mi je napravljena od slatkiša. O, kako godno. Moram da idem odavde. Šta? Ona jede ruku? Moram da bežim. Stvar, to je bio odličan plan. Svaka čast. Stvar želi da vas podsjeti da zapratite naš kanal. Kod nas je uvek zabavno. Dakle, prvo ću da ofarbam svoju kuću u roze boju. Ali moram se presvući. Da, tako je mnogo bolje. Koju nijansu da izaberem? Neka bude svetlo roze. O da, ova boja savršeno odgovara za krov. O da, divno. Baš sam zadovoljna rezultatom, ali to još nije sve. Vreme je da dodam još par detalja. Uzet ću šablon usana, malo ruža i šljokica. Kako lepo. Mnogo mi se sviđa. Kako izgledam? Da li mi je frizura u redu? O da, ja sam kao i uvek prava lepotica. Ovi pufnasti oblaci su mi dali ideju kako da ukrasim moj divni krov. Obložit ću ga istim takvim oblacima, samo roze. A još ću dodati roze balone i moju sliku. Super! Wednesday, kako ti se sviđa moja kuća? Previše roze. Vreme je da i ja dodam malo vatre u dizajn svoje kuće. Tako je. Amanice, kakav užas! Wednesday, jesi li u redu? Da, savršeno, kao i uvek.
Sada, kada je kuća ofarbana u crnu boju, vreme je da unesem nekoliko zastrašujućih detalja. Zombi, naređujem ti, ustani iz mrtvih i pomozi mi da ukrasim dvorac. Zdravo, gospodarice, razumeo sam vas. Vašem dvorcu nedostaju lanci i kosti. Obožavam kosti. A od ovog ću da napravim rešetku na prozorima. Zombi je super. A poklopac kovčega ću koristiti kao šablon. Tako je. Gledajte šta sam napravio. To ću staviti na krov. Zombi je odličan majstor. I tu ću staviti par koščica. Kako si, prijatelju? Jesi zaboravio glavu? Gospođice Wednesday, ja sam završio. Nije loše. Evo obećane plate. Zaslužio si je. Izvoli. Hvala, gospodarice. Laku noć. Dakle, Vrano, zauzmi krov i čuvaj moj dvorac. Da. Pažnja, pažnja, hitne vesti. Imamo nove komšije. Zdravo, ja sam Barbie, drago mi je. Njen novi dvorac osvetljava naš kraj. Nećete verovati, ali najmračniji i najužasnije mesto se nalazi skroz pored. To je dvorac Wednesday. Trenutak. Wednesday, treba nam osmeh za naše gledaoce. Sklonite kameru. Snimanje je zabranjeno. Marš odavde. A vreme je da sredim svoje dvorište. Dakle, počinjam. Ovom drvetu neće smetati nova frizura u obliku srca. Da. Kako slatko. Rasti veliko, a ja ću da te zalivam da se pojavi više cveće. Odlično. Ispalo je divno, zadovoljna sam. Hoću još da napravim stazu. Šta se tamo dešava? Ajuj, moja glava. Evo moja staza od kamenja. Gotovo je. Sada mogu da obučem omiljnu haljinu i malo da se odmorim na travnjaku sa koktelom u ruci. Da, savršeno. Šta kažeš, Wednesday? Kako je sve preslatko, povratit ću. U mom dvorištu neće biti nikakvog cveća i slatkih srca. Ne postoje ništa bolje od grobova mojih omiljenih heroja. Jer za mene su oni živi večno. O da. Još par spomenika i to je to. I naravno, treba mi crveni tepih. I lobanje za atmosferu. Eto. Ovo dvorište je baš u mom stilu. Strašno lepo. Pitam se šta radi Wednesday tamo, jeli? Sad ću da vidim. Nije lepo posmatrati nekoga. Moj dvorac je pun duhova. U njemu nema mesta za strance. Šah i mat stvar. Ma daj, nemoj da se ljutiš. Šta kažeš na novu pločicu za kuću, jeli? Šahovska tabla će baš odgovarati. Kao i ova jeziva slika sa paučinom. I naravno treba mi što više slepih miševa i paukova. O da. Osim toga ću staviti crne police za moju zastrašujuću kolekciju. Evo je. O da. Obožavam svaku figuricu. Hvala, prijatelju. Ali tvoja ruža mi nije potrebna. Ti mi se sviđaš mnogo više. Jer od tvojih kostiju mogu napraviti odličan stol. A grudi ću koristiti kao lampu. O da, super.
A još ću napraviti ćoše za stvar. On će biti oduševljen kada vidi. Stvar, pogledaj, to je tvoja nova garderoba. Jel ti se sviđa? O, a vidim da si oduševljen. O, da, ti si pravi maneken. Lepo ti stoji. Usput, potrebna mi je tvoja pomoć. Ne boj se, to neće boleti. Hoću da stavim tvoje otiske na mojim zidovima. Da, tako je. Ispalo je lepo, hvala. Kakva lepa paučina. Treba je okačiti po svim zidovima. A ja sam oduševljena. Šta se tamo dešava? Kakve čudne komšije imam. Mislim da je vreme da ukrasim zidove. Samo pogledajte kakva slatka srca. Dodat ću još osvetljenje, a na pod ću staviti ovaj lep roze tepih. O, da, ovdje je baš prijatno. A još ću da napravim sto za moju šminku. Pogledajte koliko kozmetike imam. Ja obožavam da se šminkam. I sve je naravno roze. Sad ću sve lepo poređati na stolu. A još sam okačila ogledalo da se divim svom odrazu. A na ovim divnim policama ću staviti različite ukrase. I naravno da ću staviti moju omiljenu sliku i krunu. O, kako mi dobro stoji. Super! Mnogo mi se sviđa. A vreme je da zapalim selfie u svojoj novoj kući. Jao, šta je to? Fuj, kako odvratno. Pozivnica na žurku od Barbie. Dobro, doći ću. U gosta se uvek dolazi sa poklonima. Ja ću joj doneti moje jelo. Žele oči u sos od jagoda. Nadam se da će se joj dopasti to. Oj, sama bih to rado pojela. Hej, društvo. Fuj, odvratno. Hej, jeste gladni? Kako odvratno? Dobro, probat ću. Hvala, Wednesday. Oho! To je veoma ukusno, a nisam očekivala. Hoćeš čaj? Izvoli, sad ću da ti sipam. Šta je to? Gotovo, možeš da piješ. Da li ona zna da su čaše prazne? Pa dobro, pravit ću se da pijem. Fantastično. Da, veoma ukusno. Hvala, Barbie. A sada Sophie, osmeh. Žurka je baš super. Hvala što ste došli. Kako je sladak. Eto ti. Sad ću ti ja pokazati. O ne! Moja jadna igračka, jesi li dobro? Ti si kriva za sve. Ne, ti si. Sad ću ti ja pokazati. A brzo vamo. Da, to mi treba. Trenutak. A evo krova. O da, bravo. Ne brini, moj slatki labubu. A mi ćemo napraviti sve sami. Sad ćemo joj pokazati kako se to radi. Dakle, prvi sprat je spreman. Evo drugog, a evo trećeg. I konačno krov. Ispalo je prelepo. Čak sam se umorila. To izgleda baš jadno. Sad ću ti pokazati kako se to radi. Imat ću najlepšu i najskuplju kućicu za moju igračku. Da, prozor je ispao savršen. Moj labubu zaslužuje sve najbolje. Tako da će njegova kuća biti zlatna. O da, treba mi što više zlata. I još malo zlata. Wow, kako lepo sjaj. Kako ti se sviđa, Mija? To je zaista lepo. Nema veze, imam i ja ideju. Gde je moja pernica? Evo je. Pogledajte koliko različitih flomastera imam. Sad
ću sama išarati svoju kućicu. Jedan Labubu je spreman, a sad ću nacrtati drugog. Obojit ću svu svoju kuću. O da, lepo da, ali ni to nije sve. Sad ću ukrasiti krov. Treba će mi raznobojne lovke i lepak. Pogledajte, zar to nije prelepo? Izgleda mnogo dobro. Šta misliš, Janice? Jel tako? Pa dobro. Moram nazvati nekog. O, došla mi je genijalna ideja. Mogu ukrasiti svoju kuću zlatnim igračkama. To je 100 puta bolje nego neke jeftine olovke. A još imam ovakva zlatna slova. O da, neka svi znaju ko živi u ovoj kući. Labubu, reci da je naša kuća mnogo lepša. Dajte mi da vidim. O, ko je to? Jesam to ja? O, kako super! Meni se jako sviđa. O, pa to sam ja! Oduševljen sam! O, kako je hladno ovde. Jao, jadan. I ti si se smrzao. Da, veoma hladno. Ne plači. Imam jednu dobru ideju. Stavit ću ti kamin unutra. Ne, pre kamina treba srediti sobu. Da, tako je mnogo bolje. Sad je unutra mnogo prijatna atmosfera. Sedi, uživaj. O, a vruć čaj. Kako lepo. Moj Labubu je presrećan. Jesi videla, Mija? Ne, nisam ništa videla. Bolje vidi ti. I ja sam napravila svoj kamin. Sad ću ga zapaliti. O, da. Jao, situacija je izmakla kontroli. Upse, to nisam ja. Šta da radim sad? O, tačno. Treba će mi moje pertle. Ovog puta ću sve uraditi drugačije. Gledajte, to baš liči na vatru. Samo što ova vatra uopšte nije opasna. Stavit ću sto i stolice. Sedi, dragi. O, meni se sviđa. Obožavam kolu. Pa to je smešno. Dobro, ja ću nastaviti. Napravit ću bioskop. Sedi, dragi. Uključit ću ti neki film. Wow! To je horor film, plašim se. Strašno mi je. Jao, izgleda da sam trebala da uključim nešto drugo. Dođi ovamo. Da vidimo. Ne to, ne to, ne to. O, da, to je baš ono što mi treba. Uključujem. O, a to mi se već sviđa. To je Labubu. Kako zabavno, super. Hej, skloni se iz našeg bioskopa, ne smeš da gledaš film. Pa dobro, ja ću napraviti svoj film. Imam ovakav televizor. I daljinski. A zašto ne radi? Tačno. Uradit ću sve malo drugačije. Tako će biti mnogo zanimljivije. Treba će mi maramica i lampica. Oho, to je zabavno. Sviđa mi se. Da, i meni se sviđa. Njom, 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 njom. Jau. Jao, kako sam mogla da zaboravim na to? Tebi hitno treba krevet. Ne brini, sad ću sve da sredim. Stavit ću lepu postelinu i to je to. Ne, samo ne to. Ne sviđa mi se. Šta? Ne sviđa ti se? Pa dobro. Da vidimo šta još imam. Ne to. Ne to. O, ovo roze čebe je savršeno. Da, a baš mi se sviđa. Laku noć. Jadan, kako može da spava tako? Baš mi ga je žao. Ne brini, dragi. Sad ću sve da sredim.
Napravit ću za tebe veoma lep i udoban krevet. Sigurna sam da ćeš biti oduševljen. Dakle, isekla sam sunđer. Sad ću ga spojiti i staviti jastu. Eto, nešto nedostaje. Tačno, zaboravila sam na čebe. Mislim da će to odlično odgovarati. Da, a sad ću malo ukrasiti spavaću sobu. Tako je mnogo bolje. Nadam se da ti se sviđa. A šta je kod Janice? Jao, Mija, što me tako gledaš? Dobro, nastavit ću da sređujem kuću. Tu će biti garderoba, a ovde klavir. Dodat ću malo svetla i nekoliko detalja. A zlatni klavir, šta može biti bolje? Sad ću odsvirati nešto. Garderoba, to je baš dobra ideja. I moj Labubu će imati ormar. Stavit ću ga ovde. Jao, samo što je prazan. Gde da uzmem odeću? Tačno! Mogu je napraviti sama. To uopšte nije teško. Gledajte. Kakva slatka haljina. Napravit ću puno odeće i napuniti ormar. I obavezno treba ogledalo. Pa, jel ti se sviđa? Da, mnogo. Okačit ću ovo na zid. Kao da smo u Parizu, jel da? Da, samo što sam gladan. Hoću da jedem. Šta? Hoćeš da jedeš? Jadan. Ne brini, a vidi šta imam za tebe. Sad ću ti staviti frižider. Ne! Unutra se sve pokvarilo. Ideja. Sad ću brzo da ti napravim kuhinju. Stavit ću nameštaj i to je to. Jao. A police bolje da se ne otvaraju? Šta da radim? Hrana. Izvoli, dragi, prijatno. Baš ukusno. Šta? Oni nešto jedu? Čekajte, moram da izmerim. Ne, 100 je previše mali. A to je prava veličina za mog Labubua. Da, savršeno. Sad ću ukrasiti kuhinju. Odlično. Moja kuhinja je mnogo lepa i skupa. Poslednji dodir i to je to. Uživaj, dragi. Poslužite se, drugarice. I torta je ukusna. Labubu, sav si se isprljao. Ne, to nije dobro. Moraš uvek biti čist i lep. Sad ću napraviti kupatilo za tebe. Tu će biti kada, tvoja slika i sveće. Obožavam da se kupam. Baš mi se sviđa. Da, tako je bolje. Trenutak pažnje i imam ideju. Treba će mi ova saksija, a moram izvaditi sve suvišno. Da. Pogledaj, to je tako lepo. Moja kada je spremna. Labubu, uživaj. I meni se jako sviđa. Tako zabavno. Neverovatno, obe kuće su ispale prelepe. Ako ja se vama više sviđa, napišite svoje mišljenje u komentarima. Jao, kako sam mogla da zaboravim? A Mija vidi, moj Labubu ima tajnu sobu. Šta? Neverovatno. Ali neću da zaostajem. Okrećem krov i eto. Jesi vidjela, Janice? Pogledajte šta još imam. To sam sama napravila. Vidi, Labubu. Sad imaš lepu ljuljašku. Hajde sedi, a ja ću da te ljuljam. Baš je zabavno, jel da? Što? Jel tako? Dobro. Onda će moj Labubu imati ceo par za zabavu. Tako je. Gotovo. Janice, hajde već da priznamo da obe imamo divne kućice. Dobro, slažem se. Nećemo se više svađati. Bitno je da su naše igračke zadovoljne.